Evo nas ponovo u studiju. Sa mnom su moje drage koleginice Ivana Ankić i Tara Bogavac. Dobar dan, dobrodošle. Novinarke portala, urednica i novinarka portala Grand Online. Hoćemo zajedno? Zajedno. Jeste vežbale? Bolje dobar ste našli. Dobar dan. Aha. Dobar dan. Bolje te našle. Dobro, izgleda da ste stvarno vežbale ovo. Pa mi inače to tako radimo zajedno sve, znaš, pa ovo je kao sad došlo spontano, vidimo se. Bukvalno. Mi stalno kada pripremamo neke priloge za portal, uglavnom ih zajedno ono, montiramo, sklapamo i onda imamo te momente da zajedno snimamo i ofove u isti glas. Tako da ništa ne uobičaje. Dobro, moram da primetim sličnu odevnu kombinaciju, ali to danas neki animal print day u vašoj redakciji. I to smo se dogovorile. I to smo se dogovorile, ali to je specijalno samo zbog tebe. A zbog mene, hvala. Pa da sam znao, mogu sam i ja. Imam i ja jednu takvu. Pa htjeli smo da ti javimo, ali smo se predomislili na kraju. Pa da, bilo bi previše životinja ovdje. Sa sve mačkom. Pa da, mačka nam danas pali. Nego, portal Grand Online svakako je nešto što redovno citiramo ovdje i puštamo priloge i sve vesti koje vi imate. Sa Tarom sam nedavno razgovarao, vi ste nekako na tom izvoru informacija. Pa evo, ćemo da krenemo od možda trenutno najintrigantnije vesti, a to je diskvalifikacija takmičarke Valentine Kuzmanović. Valentine Knežević. Vanje Knežević. Vanje, da. Vanje Knežević, da. Valentine Kuzmanović u glavi, zato što smo nešto pripremali. Diskvalifikacija iz takmičenja i gotovo od subote da nema medija u Srbiji koji nije obradio tu temu. Juče se zvanično glasila i Grand produkcija. Šta se u stvari sve tu desilo i kakav je epilog svega toga? Ja ću da kažem samo kratko. Znači, mi smo prvi ispratili sve to što se desilo u Zvezdama Granda u subotu. Prvi smo objavili da je Karleuša razbagala takmičarku. Nakon toga su mediji preneli sve ono što se izdešavalo, ali ne bismo mnogo ulazili u to zato što zvanično saopštenje Grand produkcije sve govori. Apropo celog stava, i zamolila bih Taru samo ako može da pročita prosto ove... Naravno. Evo, da vidi zvanično... o čemu se radi. Jer ne bismo mnogo ulazili u tu temu, ne bismo da budemo na strani. Dobro, ali to je ono što mentori i uopšte žiri Zvezda Granda stalno traže od takmičara da pokažu koliko su jaki, jer sve ono što ih kasnije čeka kroz život od novinara, od menadžera, to je u stvari prava zvezda kad neko ume da podnese i kritiku na svoj račun. Evo, Jelena Karleuša 25 godina trpi kritike na svoj račun, pa je to što jeste. Nego da čujemo mi to zvanično saopštenje Grand produkcije. Evo ovako. Emisija Zvezda Granda je takmičenje sa kredibilitetom i besprekornom reputacijom punih 17 godina, koliko i traje. Shodno tome, nećemo tolerisati nikakve neosnovane i neistinite napade na Grand produkciju, članove našeg žirija, te dovođenje javnosti u zabludu. Pravilo kog se striktno drže svi članovi Grand produkcije i oni koji pretenduju da to postanu, jeste između ostalog i to da društvene mreže ne smiju da se koriste u svrhu podstrekivanja govora mržnje, nasilja i nedoličnih komentara koji na bilo koji način ugrožavaju život članova naše produkcije, našeg žirija i njihovih porodica. Napominjamo da će u budućnosti svaki kandidat biti automatski diskvalifikovan ko zarad ličnog nezadovoljstva opcije share, repost i retweet koristi u svrhu podržavanja i podstrekivanja bilo koje vrste nasilja, a koji za cilje imaju da ugroze bezbednost našeg žirija. Da ne čitam sada do kraja, odluku o diskvalifikaciji kandidatkinje Vanje Knežević doneli smo nakon što je utvrđeno da se oglušilo sve gore navedeno, te na svojim socijalnim mrežama šerovala sadržaj koji poziva i na nasilje. Napominjamo da smo ovu odluku doneli sa žaljenjem jer smo sigurni da bi u narednim krugovima kandidatkinja Vanja Knežević pokazala još bolje rezultate. Dobro, i ovdje se stavlja tačka na tu priču, nećemo da ulazimo u to. Eto, zvanično se oglasila je Grand produkcija. Takmičenje Zvezde Granda kroz svoju istoriju pokazalo je koliko brine o takmičarima koji se nalaze u Zvezdama Granda i kasnije kada već postanu ozbiljni pevači. Ali mnogo lepše vesti su obeležile proteklu nedelju kada je Grand Online u pitanju, pa hoćemo malo da rekapituliramo nedelju iza nas. Pa hoćemo, naravno. Prvo tu je Sloba Vasić je dobio čerkicu koju je nazvao Marija. Također imamo nove ljubavi u Zvezdama Granda i to mnogo novih ljubavi. Tara je radila sa Dragicom Zlatić i danas smo objavili upravo na našem portalu priču o Dragici Zlatić i o njenom ljubavnom životu. Konačno srećne vesti kod Dragice Zlatić, konačno je emotivno ispunjena. Dakle, Dragica pored mačke sad ima i mačora. Da, jeste.
Dragica kaže da već 6 meseci uživa u vezi, ali eto sve detaljnije mogu da pročitaju na našem portalu. Ispričala ona tu svašta nešto. Mislim, vidim da je vrlo onako poletna. Baš je ta ljubav nekako dala vetar u leđa i za neke druge stvari. Ništa, ja sad i svim gledacima kažem, uskoro ćemo posjetiti Dragicu Zlatić. Znamo da smo rado viđeni gosti u njenom domu. Mnogo puta nas je dočekala spremajući klopu. I ukoliko nas Dragica sad gleda, Dragice, dolazimo iduće nedelje. Nećemo da upoznajemo dečka, hoćemo samo da nam ispričaš i da nam nešto spremiš, da onako pojedem. Znamo da je Dragica, ja ne znam da li vi znate, odlična, da li ste nekad probala, ali Dragica je fenomenalna kuverica. Uverili smo se to kod tebe u Grand Newsu, zato što smo odgledali nekoliko priloga gde smo imali priliku da vidimo kako ona kuva. I sudeći po onome kako si ti reagovao, znači da je odlično. Verujte, Dragica, fenomenalna domaćica i taj novi dečko se svakako usrećio. Čestitam ti na odličnom izboru, ne znam kako se zove, ali evo, njemu čestitamo na odličnom izboru. Dakle, prinove, nove ljubavi, šta nove još? Ljubavi, ono? Nove ljubavi je kod Jelena Marinkov. Jelena Marinkov je raskinula dugogodišnju vezu i uplovila u neku novu. Za Grand Online je otkrila i o kome se radi. Zapravo čovjek je iz anonimnog, mislim nije sa estrade. Također rekla da planira i svadbu, što da ne, samo čeka da se situacija sa koronom, iako je to sve to sveže, mašta kao i svaka žena. Šta nam je još obeležilo ta ovu nedelju? Ja ću još jednu informaciju za gledalce. Iduće nedelje ćemo pustiti intervju i mi, znači Grand News je radio intervju sa Jelenom Marinkov, koja je rekla da se ne stidi da uzme motiku u ruke i ako ova situacija potraje, da i ona planira da počne sa nekim sađenjem neke bašte, pa eto, bar onako tamo negde, dakle sutra počinje proleće, pa negde tamo krajem proleća, početkom leta svakako će ubirati plodove svog rada. Pa mislim da smo imali negde 31. decembra tekst o tome, 10 zanimanja kojim su se pevači bavili u protekloj godini. Da. I šta je definitivno, onako? Pa dosta je tu poljoprivredno zastupljeno. Muž Tina Dapčić sad i orahe, turske neke orahe. Znamo da Dragica Zlatić je maline, to je već dugo godina, Aco Pević pravi vino, tako da dosta su oni na njivi u vinovim lozama i slično. Dobro, dalje, je li ima još neka zanimljiva stvar koja ste... Pa naravno da ima, naravno. Samo trenutno, toliko se toga dogodilo ove sedmice da ne znamo šta pre ni da izvojimo. Pored Zvezda Granda koja su nam definitivno obeležila ovu nedelju, tu je i takmičenje Nikad nije kasno, životne priče takmičara. Zatim iz Grand magazina takođe moramo da napomenemo gostovanje Vendi. Mi smo je pre nego što je došla kod tebe u emisiju, mi smo je nahvatali i malo smo pričali sa njom o njenom privatnom životu, o njenoj ćerki, gde nam je rekla da ćerka definitivno neće da ide njenim stopama i da je otišla u totalno nekom drugom smjeru. Da, ona je student ekonomije na državnom fakultetu u Beogradu. I teniski sudija, što je sušta suprotnost od svoje majke. Ali malo se dotakla i estrade gde je ćerka rekla da nju to uopšte ne zanima i ona to smatra za hobi. Da. Dobro, da mi vidimo jednu od priča koje ste vi uradile i koja je svakako obeležila portal Grand Online, pa ćemo kasnije da komentarišemo. Dakle, idemo na VTR da vidimo šta ste vi to lepo nama spremila i svim čitaocima portala Grand Online. Sve sam pare popio, popio, popio. Popio sve pare i nije se opio. Osnivača Granda i vodeću figuru u Zvezdama Granda slava nije udarilo glavu. Već punih 18 godina čvrsto stoji na zemlji. Doskočice, komentari, anegdote, ali i potezi direktora Granda zasmejavaju milionski auditorijum. I moramo da priznamo da bez Saše Popovića Zvezda Granda ne bi bila ista. Zato smo za vas rešili da izvojimo one najzanimljivije. Idemo, pazite! 3, 2, 1 i Best Of može da počne. Ali pun gas! Razvalit ćeš, druži! Ja možeš! Yeah.
Da čestite! Sani, ovo je jedan od najboljih, kako bih rekao, nastupa. Kaže mene, da li su muškarci, da li su žene. Sa tim medom si baš ovako privlačan. Pa ne, mislim... Lutka naša. Lutka naša. Drtava matora, drtina, da glasa u datom momentu. Mrtav za žene, mrtav za žene. Evo će jedino gaće da pokaže, vjerovatno se firmirao i dole, ali nema šta u gaćama biti, vjerovatno. Pa duplo rogato. Duplo rogato. Da. Tvrdoglavo, uporno, voli lovu, stipsa. To bih ja rekla. Rogat gole, gore, rogat dole. Ne, nisam ja to rekla, ti sam za tebe. Bitches calling my phone like a low cop, non stop. From the plane to the fucking helicopter, low cops pulling up like I'm giving drugs up. No, no, I'm a pop star, not a doctor. Vitalj je ovaj zelen bor, jedva čekam odgovor. Saša, jesi dobro? Ja super. Nešto mi po faci mi ne deluješ da si baš ono... Vidi ga, mašinovođa. Nije on mašinovođa. A to je onaj što pušta vozove, znaš. Nije ono kaže, ne, ne. On 100% nosi Versace kupaće gaće. Ajde vidimo. Jel nosiš Versace? Ne, ne, obične, obične. Obične, obične. Ne, Versace. Ne, ne, kupaći su bili Philip Plain. A, e, okej, okay, dobro. A ove, koje imaš ove? Ne, molim te. A šta je bilo u dućanu, da vidimo? Ljudi. Da vidimo u dućanu. Šta radi? Šta radi čovjek? To je gač, pokazano. Ovo je gač. Ja se izvinjam. Piše Cezare pa ćete. Ja povratit ću. I samo da kažem, gospodine Popoviću, ovo vam je subdominanta. Što si staromodan i sviraš harmoniku? Ja sam odavno bacio harmoniku kao ružnu prošlost. Nemaš TikTok? Pa šta imaš? Imam kliklak. Nije tačno. Ti u svakoj drugoj emisiji... Ti u svakoj drugoj emisiji nalakaš ti se, veruj mu. Ne, ali to je tačno i to izbaciš te iz vode. Čuti! To nije u redu. Pa čekaj, samo da kažem. Zato što nije primereno. Ali ona ima samo jedno dete, pa može s*** da stavi. A da ima dvoje deca, ona bi se pokrila. Ja bih molio samo da zoomirate malo Jelenu Karleušu i da vidite njenu odevnu kombinaciju. Ja sam... Dva dana potpisivao na njoj Saša Popović, Saša Popović, ruka mi je otpala, ali je lepo ispala. Da, hvala. Imaš lep rukopis. Nemojte se zezati, ja vam tvrdim, ja ću angažovati autobus, pevaćeš u autobusu, majke mi moje. Evrići, sine, evrići. A Boske će svira harmoniku, ja ću da naplaćujem, a ti ćeš da pevaš. Da će biti krvi do kolena, koliko ja vidim, ovde će biti svašta. Pogledaj moju punđu, uopšte nisi pohvalio. Jo, moja baka imala takvu punđu. Majke, ja s njom spavao u krevetu do 12. godine i baka imala to sve fino. To je Jelena Karleuša sa glavom od bosanca, koliko ja vidim ovde. Zašto taj kentaur? Ja bi Jelena tebe zatvorio u kuću mesec dana da kuvaš, pereš, peglaš, da radiš i da rintaš ovaka kakva si. I da u toj kući budem samo ja. Znate vi, kad ja dođem na semafor, znaš, bilo koji u Beogradu sad ovi cigali što peru ove. Evo ga Saša Popović. Vidi ga, Saša, gde si Saša? Pa ti deluješ ko Saša. Ovde ćemo napraviti lepo kupatilo i tuš kabinu i pre nek što krenem ovde, svi članovi žirija idu na tuširanje i napravju ušu. Moje su uši oprane i pročišćene. Ali nije to tema. Žena bez velikih grudi i dupeta. I brkova. Onda stvarno, onda Snežana Đurišić treba ti bude idol. Sve me cure. To je osjećaj, to ide iz srca, to ide iz duše, to ide iz mozga. Moraš da se skineš u gaće, Saša. Prvo, skinut ću se u gaće, kakav je to problem? Šta je to? Njemu je to najmanje problem. Pa ja ću i gaće da skinem, što ti? I, direktore, kako vam se čini? Ja ću sad se obesim u prvu trešnju. I što bi rekao Popović, deco, ajde doviđenja. Dakle, ovo je bio prilog Saša Popović kroz Zvezde Granda.
To je samo ovogodišnja sezona. Znači, to su najbolji momenti Saše Popovića u ovogodišnjoj sezoni. Moram da kažem da je, smo imali 15 minuta materijala i onda smo na kraju morale da skratimo na 5,5. Inače, ovo će biti u nastavcima. Znači, ovo nas tek na portalu Grand Online očekuje. Dobro, imate mnogo materijala kada su Zvezde Granda u pitanju, uopšte žiri. Uvek ste tu i nekako sa radošću dođu kod vas da vam ispričaju šta ima novo. Uvek. Uvek, ali ću prepustiti Tarisa da malo ispriča. Ja sam, inače, pred početak emisije obećala sam da ću biti deo dekora. Zapravo da ću u ovoj emisiji biti samo ukrasna saksija. A da ćete Tara i ti najviše da komunicirate, pošto ste vi poznati po tome da super da volimo, imate da komunikaciju. Da. Mi imamo super komunikaciju, ali ti si došla kao urednica, pa sad evo da iskoristimo tu čast što nam je došla urednica portala Grand Online, koja ne voli da se mnogo eksponira, ali kada su prilozi u pitanju, evo sad svako može da poveže lik sa glasom. Tačno tako, ali uvek, znaš, kada treba da se slika, ja pošaljem Taru, zato što je Em je lepa, Em je mlada, elokventna, voli da priča. I nekako sam primetila, ovo je njeno treće gostovanje u Grand magazinu, ona je postala domaća i rešila sam da svakog petka je šaljem u Grand magazin. Pa dobro, ja ne radim svakog petka, ali ti sad odluči. I kada ne preterujemo, ali Žiko, kad god si ti, ja ću uvek rado doći. E, dobro, nego sad zanima me što se tiče portala Grand Online, bit će dosta novih rubrika, bit će, pa evo, bolje da ti otkriješ. Ja znam, ali bolje da ti otkriješ šta sve to čitaoce i gledaoce, pošto se portali u poslednje vreme i gledaju zbog svih tih priloga. Šta će ljudi moći da čitaju i da vide? Pa mi smo rešili da nekako od ove sezone, zapravo od septembra, od televizijske sezone, malo promenimo koncept sajta. Da osim Zvezda Grande nikad nije kasno i Grand televizije, ubacimo grandoskop, to jest horoskop, recepte, tačne recepte bakine Vanglice, food blogerke Sandre Đuretić. Pored toga, rešili smo da malo eksperimentišemo i da, pošto smo videli da životne priče pevača amatera iz Nikad nije kasno dobro prolaze, pa smo rešili da negde i približimo životne priče običnih ljudi pratiocima portala, čitaocima portala Grand Online. Tako da će u nekom narednom periodu naše posetioce portala očekivati neke neobične životne priče običnih ljudi koje... Evo, na primjer, pre neki dan radili smo priču koja će već sledeće nedelje biti na našem portalu, a reč je o prvom slučaju sijemskih blizanaca u Srbiji. 33-godišnji, je li tako, dečko? Ne, 28-godišnji. 28-godišnji. U pitanju je Tarin poznanik koji je rešio da se otvori za Grand Online. Zapravo priču je napravila Sanja Ćulibrk, naša nova koleginica. I već naredne nedelje, Tara, ti si prisustvovala snimanju, pa možeš malo više da nam objasniš o čemu se radi, osim što je dečko rođen kao sijemski blizanac. To će stvarno donosit ćemo, trudit ćemo se da donosimo te neke interesantne životne priče nekih ljudi i da kroz to pokušamo nekako i da damo podstrek drugim ljudima da se možda ohrabre na neke situacije za koje nisu imali dovoljno hrabrosti ili motivacije. Imaćemo razne, ali stvarno razne priče. Eto, konkretno, Marko Radić je dečko koji je prvi slučaj sijemskih blizanaca u bivšoj Jugoslaviji čak. On je njegov brat koji je, nažalost, nakon 10 dana od rođenja preminuo, iako je Marko važio za slabiju bebu. Ali eto, imaće priliku, ta priča izašla svuda u novinama, stvarno. Imaće priliku gledalci, eto već, ja mislim, čini mi se sledećeg petka. Da, odgledaju cijelu tu priču na našem YouTube kanalu. To će biti jedna rubrika koja će se zvati zapravo životne priče. Dobro, to je nešto što je svima interesantno. Dakle, svako želi da pročita neku životnu priču i po tome ste do sad bili poznati, imali ste životne priče Zvezda Granda, ljudi koji učestvuju u emisiji Nikad nije kasno, koji svako od njih ima neku specifičnu životnu priču i te priče se dalje posle i šeruju, vidim, na drugim portalima. A nešto ste nam još spremile, evo da vidimo šta ste nam još spremile, što je obeležilo portal Grand Online. Pa evo, molim režiju da pogledamo sledeći prilog. Situacija u svetu zbog pandemije dosta je uticala na turizam i putovanja. Kako u mnoge države i dalje ne može da se uđe, brojne poznate ličnosti utehu su pronašle na egzotičnim destinacijama za koje inače nisu potrebni negativni testovi na koronavirus.
Mnoge zvezde ove zime su hladne beogradske dane zamenile za tropske krajeve. U poslednje vreme među popularnijim destinacijama svakako je Dubaj, a mi vam u ovom prilogu otkrivamo koja je. Lepa Brena i Boba Živojinović su već decenijama ljubitelji luksuznih putovanja. Svake godine tradicionalno i porodično odlaze na Tajland, a ove godine posetili su i Maldive. Dubaj je nedavno videla i Katarina Grujić, koju je njen dragi iznenadio za kraj godine i poklonio joj par dana uživanja u ovom luksuzu. Da znamo da nije bilo lako gledati sva ova čarobna mesta i nebesko plavo more, verujemo da ste uživali u ovom prilogu. Dakle, jesmo, uživali smo u ovom prilogu i rado bi se menjali sad sa svima njima, s obzirom da u Beogradu pada sneg, ne znam da ste ispratili. Da, kao neki snežić pada snežić, ali dobro, ajde da malo još malo popričamo o portalu. Sa Tarom sam prošli put pričao o tome koliko su vesti koje vi pravite i koje vi prezentujete ljudima verodostojne i činjenica da nemate ni jednu tužbu, a znamo kakvi su portali i mediji u Srbiji i da su nekako te priče oko tužbi postale i glavni izvor prihoda nekim pevačima. Pa jesu, ali mi se stvarno ne vodimo onom rekla kazala. Mi smo prvo na izvoru dešavanja. Svi nam dolaze, znači dolaze u Grand magazin, dolaze na Zvezde Granda, dolaze u Nikad nije kasno. I mi na specifičan način pratimo sve te projekte, sve Grandove emisije u ostalom. Tako da sve su nam informacije, sve su nam vesti na portalu pre svega proverene. Tako da zaista nema potrebe da imamo tužbu zbog toga. Je li ima onako priča koje, to sam pričao i sa Tarom, ali neke priče za koje ste sigurni da će biti top priča i da će svi čitati, a da se razočarate kad se to pojavi na portalu? Pa nas dve se konkretno uvek iznenadimo. Zato što ono što nas dve mislimo da će dobro da prođe, zapravo ne prođe. A ono što negde smatramo da će proći onako solidno, prođe top. Mada nekad smo uverene, kao što je na primjer bio slučaj ove nedelje sa Milicom Stanišić, nekadašnjom najmlađom takmičarkom Zvezda Granda. Ona imala svega 8 godina kada se pojavila u Zvezdama Granda. Mi smo je pronašli i znali smo da će ta priča biti veoma čitana. I da ljude generalno zanima gde i šta radi Milica Stanišić, koja je Zoricu Brunclik pre 7 godina, da. 7 ili 8, nisam sad sigurna, bukvalno bacila u trans. Tako da smo je pronašli i bili smo uvereni da će ta priča dobro proći i na kraju stvarno jeste dobro prošla. Koliko se ja sećam, obećali ste mi Milicu Stanišić ovde u Grand magazinu. Jesmo. Ja sam ti obećala, ali drži mi dalje obećanje. Dobro, to da ne bude ono obećanje ludom radovanju. Ali uopšte, koliko je ta priča o Zvezdama Granda, dakle od početka, od 2004. Pa do danas, koliko se čitaju priče o učesnicima, bez obzira da li su pobednici ili su se samo pojavili? Evo, ja znam Sanja Stanković kad je bila ovde, posle duže vremenske pauze, stvarno, svi portali su jedva čekali da vide šta je ona to radila umeđu vremenu. Dobro, delimično zbog toga zato što ona napravila zaista dugu medijsku pauzu, ali generalno jesu nam čitane. Zaista sve priče o Zvezdama Granda, o takmičarima koji čak i nisu nešto mnogo postigli u takmičenju, ali su ostavili neki pečat. I s vremena na vreme kada ih podsjetimo na te takmičare, to prođe super. Reci koja nam je najčitanija vest za Šećera. A da, Šećerko nam, Nikola Jedinović nam uvek prođe fantastično. To je neverovatno. To je stvarno neverovatno. Dobro, ali ne prolazi bolje od Krlevuša. Pa mogu da ti kažem da su tu negdje. Verovao li ili ne? Evo Šećer sledeće nedelje ovdje u studiju, pa da i mi malo budemo gledaniji, da ne kažem čitaniji, ali dobro, svakako ćete vi to posle preneti. Dobro, imamo još jedan zanimljiv prilog. U suštini nisu samo vesti primarne kod vas, već se trudite i da tu videoprodukciju nekako podignete na neki viši nivo i da ljudi mogu da vide i nešto što ne vide u drugim emisijama, taj backstage vam je dostupan, što je svakako opet interesantnije videti nego ono što već imamo priliku da vidimo na malim ekranima kada su emisije u pitanju.
Jeste, stvarno taj backstage super prolazi svake nedelje. Eto, trudit ćemo se da budemo stvarno još bolje što se tiče tog backstage. Imamo i neke novitete u planu, pa ćemo da vidimo. Ali u principu stvarno se u posljednje vreme trudimo nekako da dosta izbacujemo tih videa, intervjua, različitih stvari, jer publika to najviše voli da gleda. Nekako mi se čini da ljudi prekliknu na nešto da pogledaju 2-3 minuta nego da čitaju neki tekst u nedogled. Dobro, primetio sam da ste vi u poslednje vreme krenuli sa tim naslovima koji mogu da privuku pažnju. Kliktabilnim, da. Kliktabilnim, da. Pa jesmo, moramo malo da se prilagodimo, zato što moramo malo da zaintrigiramo čitaoce. Ja ne znam da li je sledeća vest kliktabilna i koliko je pregleda imala, to ćete nam reći pošto pogledamo sledeći klip. Moram da kažem, to je jedno veliko iznenađenje. I za mene? I za tebe. Nije, ovo još nije emitovano nigde. Ovde nigde, da, ovo je ekskluziva. Ajde da pogledamo. Pa dobro, boginja jesi svakako. Ili ti kao novinar treba malo više da se informišeš o gostima. Ja sam ja, Jeremija, prezivam se Krstić. Živojin Krstić. Ime koje običnim ljudima ne predstavlja možda ništa. Ali gledaocima Grand televizije, Grand Newsa i ekipi portala Grand Online znači mnogo. Kidalica si stvarno, znači Žilijen Krstić za predsednik. Od utorka do utorka od običnog momka postaje predratni švaler, kako ga zbog novog imidža kolege često zovu u šali. Brčićevo, nikad nisam obrčene. Kosa sve 100%. Za dobru priču spreman je na sve, pa čak i da poturi mikrofon kolegama sa Grandovog portala, što priznajemo i mi radimo njemu. Vole ga kolege i estradne zvezde, a voli i on njih. Naročito kada mu se ukaže prilika da malo i ispipka. Mislim da vas ovaj grudi ne izgovori. On može sve, njemu sve dopušta. Prelep pogled. To je to. I uvek. Prsti mu možda idu ka nežnijem polu, ali ne i ka novčaniku. Teško mu je kada treba da se otvori kolegama za kafu i sok, ali za svoje goste uopšte ne štedi. A čekaj, ovdje još nešto čagrlja. I 1000 evra u metalu. Malo je poznato da se Živojin Krstić druži sa pripadnicama estrade, ali jedna u tome prednjači. Pored standardnog nedeljnog ručka, Nada Topčagić svake godine Živojina obezbedi domaćom zimnicom. Ali to nije sve. Neki dan sam odnela ovaj pitu sa mesom, odnela sam ljutenicu, odnela sam ajvar, odnela sam znači ljute papričice koje sada pravi sa grožđem na tari. Ni ovo nije sve. Najbolje tek sledi. Slušaj, Živojine, neću ti više spremati zimnicu, ali sam ti zato pripremila jedno veliko iznenađenje. E, pa ćeš sada da vidiš, ljubite i voli tvoja Nadica Popović. Ovo je pravo iznenađenje. Dragi Žiko, pošto moje koleginice ništa ti nisu donele, ja sam ti donao malo turšije, pošto Nadalina rekla sad više neće da ti donese za zimu da ti sprema, a danas je posljednji dan zime, sutra je proleće, evo ti malo turšije, pošto nisi imao vremeni za Leskovac, ideš ovih dana, ovih meseci kod roditelja, a Nadalina, vidiš, neće više. Munjo, meni je najveća nagrada što si ti ušao u studio. Pokušavam te nagovorim, evo već 7-8 meseci, ne znam, krenuli smo u septembru, već ne znam ni koji je sad mesec, ni koji je dan, ni koja je godina. Ali je stvarno drago što si ti ušao u studio i mislim da mi ništa od ovoga ne znači koliko tvoje prisustvo ovde. Pa ja mislim da bi trebalo da probaš malo. Odakle da krenem? Pa ne znam, tu ali mora do sutra Živojine, pošto sutra proleće. A do sutra da se sve pojede. Večera sve da pojedeš. Ali ne mogu da otvorim, čekaj. Teško. A teško. Treba snaga. Nek snaga. Neka, kasnije, posle emisije. Ništa. Ajde, da. Ajde, malo. Karfiola. A dobro, ovo je sad zdravo, je li tako? Jeste. To je uvek zdravo. Karfiola je zdravo i leti i zimi. Mogu da nastavim posle. Ali samo vi još malo pričajte pre nego što vas ja tužim zbog ovoga. Ne, sad se naljutio zbog cicija, zbog novčanika. A nismo mogli da nađemo veće ove tušije. Teresno kacu da unesem. Zvi si jedno plastično bure od 30 kila, 50 kila, ono. Bilo bi ti taman, ono. Ali dobro, nema veze. Spremit ćemo za jesen. Jesi li znao za sve ovo?
A dobro ste skrivali. Dobro ste skrivali sve vrijeme. Kao ja kažem tri priloga, imamo tri priloga. I ja kao ne proverim šta sve ide, nego kao mislio sam da će ići Đorđe David. Pa gdje ženama veruješ, bre ti? Stvarno si čudan čovjek. Dobro, pa ja njima ne verujem. U stvari, prvenstveno ideja je moja. Ideja, pošto Nada samo se hvali, ona tebi ovo, ona tebi ovo, ona tebi ovo, a mi tebi ništa. E, tako malo da donesemo. Rođendan ti je bio davno, a ovo ti je sad za posljednji dan zime. Mnogo vam hvala i svakako ste me iznenadili. I vi, i vi, i vi. I oni tamo iza kamere. I oni tamo iza kamere koji dalje snimaju. I, pa dobro, ništa ovdje nije loše, sem toga što ste rekli da sam Cicija. Koliko puta smo podelili kafu? A nije, nije Žika Cicija. On samo nema sitne pare ponekad. Jer on, pa nemoj da on ima krupne, on radi za krupne pare. A Munjo nije Ivka znala šta drugo da kaže. Pa kao ništa nije nadala. Dobro, ali ja sad, se... pošto smo pričali, malo pre nema ni jedne tužbe. Šta mislite sad da ja budem prvi? Jo, Žiko, nemoj sad. A tamo smo sad malo kao došli. Ništa, hvala vam svakako na ovom iznenađenju. E sad, Munjo, u čitavoj redakciji su žene i dva muškarca, dva fotografa, ti i Dalibor. Ja i Dačo, kako je sarađivati sa ovim damama, koliko su one opasne i da li su tako opasne i u kancelariji kao što se predstavljaju kada su ovako u prilozima sa gostima? Pa, one su još uvijek mlade, pošto tek su krenule novinarski život neka 5-6 godina, Tara evo dve i po, tu je malo Nataša, malo starija, tu su ove mlada deca, nova koja su došla pred par mjeseci. Mislim da će biti nešto od njih. Malo mora da se dribla, da se uči. Ja sam ipak stari... Starokova. Ali dobro, ti si, ja mislim, hodajuća enciklopedija estrade. I ja te nagovaram da dođeš ovdje u emisiju i kažem bit ću blag i sve. Neću te ništa sad pitati na tu temu, ali ja mislim da je svakome čast ko se nađe u tvom društvu, a bavi se ovim poslom, jer od tebe može da čuje mnogo toga što može kasnije da mu pomogne u karijeri. Pa, one su i svesne toga. Ponekad ja i donesem tu moju staru arhivu i one gledaju, ne veruju. One se nisu ni rodile na nekim događajima gdje sam ja bio. Skoro smo gledali neku arhivu, ne mogu da veruju šta ja sve imam. Jao, trebalo bi ovo, trebalo bi knjigu, trebalo bi ovo. Ja od toga neću. A evo, do kraja ove godine, u novembru, će biti u stvari 50 godina kako sam ja počeo u novinarstvu da radim. I to je stvarno nešto, kad bi neko rekao sad da ti imaš 50, a imaš 30, šta bi bilo? To je ipak mnogo godina, to je pola veka. Dobro, ja već imam 20 godina radnog staža, tako da hvala, hvala ti za ovo 30. Ali moram da ti kažem 30. Da mi zaista imamo lekcije o novinarstvu od Munja. Ali svakako, svako ko se bavi estradom, mnogo priča, gotovo da nije bilo umetnika sa prostora XU koji nije sarađivao sa njim. Evo, ja ću samo da otkrijem, bili smo na festivalu, Hrvatski radijski festival Vodice. I, 2003. 2004. tako, i Dino Merlin tada do tog trenutka nije bio na ovim prostorima. Kakav je to bio zagrljaj i razgovor? Čak smo i kolege koje smo bile sa Munjom dobile intervju od Dina Merlina, koji do tad nikada nije govorio za medije s ovih prostora. Svakako veliko poštovanje ima, što se kaže, od Vardara pa do Triglava. Pa, tako sam i radio. Cela Jugoslavija, stara ona, svi festivali, svi događaji. Da ne kažem šta se sve događalo u to vreme, jer ti si morao da obilaziš događaje na kojima i snimanje filmova. Skoro sam pričao nešto sa prijateljima, nešto sad o ovim, kako se zove, rudnicima. Pa rekao, nisam, ja sam se spuštao samo na 275 metara. Debre, u Trepči, ono, snimao se Crveni udar. Znaš, to je nešto gdje sad neko kad bi se spustio u rudnik, to bi bilo ono.
Dobro, ali evo i nedavno su objavljene i fotografije koje si ti radio. Mnogi pevačice su imale toliko poverenja u tebe da im uradiš te profi fotke, a da opet to ne bude, da ne pređe granicu dobrog ukusa i da ne bude vulgarno. To je ono što je kod tebe stvarno i što zaslužuješ poštovanje i što te sve žene sa kojima si radio poštuju. Pa i dan danas ovim mladim trebaš da objasniš zašto je to dobro da se slika ovako ili onako. Mislim, ovo pričamo o našim drugaricama i Vesni Zmijanac i tako nekim drugim estradnim ličnostima. Gde si im ti objasnio, ako napraviš takve i takve fotografije, to će cela Juga da vidi, da gleda. To isto važi i za Biljanu Jeftić, stvarno. Jer sam joj rekao, moraš malo da se razgolitiš, malo da budeš. Ali to je čuvena priča, to je čuvena priča, ali tako, Šabana Šaulića. Prvo pokaži šta imaš, pa ćeš onda da pokažeš da znaš da pevaš. E, da, to je u stvari istinita priča. Šaban, Zmija, bili smo u kafani, Vesna Zmijanac je, to je bilo 81. 82. godina, u staroj Čačanci, u Neibarskoj magistrali, ona je pevala, ja i Šaban smo otišli jedno veče, ona nešto, jao, šta će ovo, imala neku pesmu, Tarabica, nešto, otko znam, Livadica, nešto. Šaban kaže, slušaj bre, ti je onako malo popio i kaže, slušaj bre, uzmi nek te munja i lepo islika, nek grune slike po raznim novinama i onako radi za sve žive. Nek vide ljudi tvoje zmijsko telo, pa ćeš posle ti dokazati da si pevačica prava. I tako je i bilo. I Vesna Zmijanac i dan danas smo dobri prijatelji kad se vidimo. I kad je pisala svoju knjigu, kad je trebalo da izdaje, ja sam je pomogao oko nekih fotografija. Ja skoro sam po arhivi kod kuće našao njene intervjue sa našom pokojnom koleginicom Zoricom Konić. Jer smo ono 3 sata sedeli i pričali. I taj, na primjer, intervju, kažem, morat ću da donesem ovih dana koleginicama da pogledaju, da vide šta je u stvari Vesna Zmijanac tad pre 20 i nešto godina priča. Evo, ja s nestrpljenjem čekam novi tekst na portalu Grand Online. Mnogo vam hvala, kolege i drugari, hvala i na ovom iznenađenju. Da sad poslušamo, ja mislim, jednu pesmu, dok ja malo završim ovaj karfiol kiseli, poslušamo sa gore sa režijom da podelimo ove krastavce. Nadam se da nema gore damu u drugom stanju. To je dobro zbog korone. Turski je dobro zbog korone. Evo, kažu kolege, oni hoće isto karfiol, ali nema nešto mnogo karfiola, vam ću da dam krastavac. Ništa, idemo vam. Mnogo hvala na gostovanju. Nastavljamo sa emisijom, idemo na muziku. I evo, iznenađenja se dešavaju, živi program, ali svakako lepe stvari. Hvala vam još jednom. Hvala te, Žiko.